Pozdrav ljudi, Srbija i Mađarska su danas u 21:45 odigrali svoj meč, rezultat 0-0. Ili da bolje kažem, Srbija je danas odigrala jedno poluvreme i ono prvo, ona šetnja u prvom poluvremenu, ali na kraju Mađarska je dobila 1-0. Idemo na kratak intro pa da vidimo šta se to desilo u ovom meču. Pozdrav ljudi, dobrodošli na kanal Fudbal Star, moje ime je Marko. Kao što znate, ovde volimo srpski fudbal. Ukoliko volite fudbal, pa još i srpski rep koji našu ligu, kliknite subscribe kako biste se prijavili. Eto, imali smo prošla dva videa, odnosno live smo radili nakon meča sa Norvežanima, gde je Srbija odigrala jednu od svojih najboljih mečeva, dobila Norvežane sa 2-1 produžecima. Međutim, evo sada, par dana kasnije, jedna potpuno druga slika, svakako da tim nije bio isti kao protiv Norvežana i jasno je da ni utakmica nije bila toliko bitna i otud je došlo i do ovog laganog otpuštanja. Ja sam svašta pisao i radio sam da kažem i neku analizu taktičku, međutim, ovde moramo da pričamo o tom prvom poluvremenu koja je bila bukvalno šetnja po terenu, jedna neverovatna nezainteresovanost i nešto što zaista ne mogu da shvatim kako je to moglo da se desi, da posle onakve utakmice odigraš ovakvo poluvreme. Zamislite samo da su Škoti bili sada na ovoj strani, da smo ispali, da nismo uspeli da se plasiramo na Euro samo zato što smo pomislili da ćemo sada protiv jedne, pa ne znam da li da kažem uslovno slabašne Mađarske odigrati ovako. Jednostavno, ovo nije smelo da se desi i ono što je glavno za analizu jeste odakle takav pristup, zašto naši fudbaleri izađu na Maraka, ok, nije pun stadion, ali izađu pred svoje gledaoce, pred svoje navijače koji su ih toliko hvalili i onda odigraju onako katastrofalno poluvreme. Ima ovde grešaka, ima problem i u taktici, ali mislim da je sam pristup igri glavni problem. Idemo polako da prvo pogledamo kakve su bile postave, da se osvrnemo malo na statistiku, pa ćemo onda pričati i pojedinačno o igračima. Ovo je taj moj kanal na koji sam vas pozvao da se prijavite, ovde možete vidjeti neki od videa koje smo zadnje snimili. Idemo da pogledamo sastave. Ovde je bilo nekih izmena, Rajković na golu, Pavlović, Mitrović i Milenković su bili u zadnjoj liniji. Šta je ovde zanimljivo jeste da je Pavlović dobio ulogu Kolarova i videlo se da je malo zaista, ali par puta imao te neke izlete, odnosno pokušavao tim dijagonalama da pronađe desnu stranu, međutim to je bilo možda 2 do 3 puta u toku utakmice, tako da jasno je da ipak Pavlović neće imati tu ulogu. I ono što je kod Pavlovića vrlo interesantno jeste 7,2, odlična ocena. Vidimo da sa druge strane i Milenković je dobio 7,2, međutim ne bi se baš složio sa tim, jeste Milenković bio takođe dobar, ali je imao nekoliko kikseva. Ja sam ovde zabeležio u prvom poluvremenu 3 greške Milenkovića, onako gubljanje lopti i nekih stvari koje ne smiju da mu se dešavaju, pa mislim da bi trebao dobiti nešto nižu ocenu, ne puno, ali nešto nižu, jer i te greške koje su došle, došle su zbog pre svega loših kretnje veznih igrača, pre svega Gaćinovića koji je evo 6,3, mislim da moramo reći da da, 6,3 za Gaćinovića, ali ajde, kasnije ću se malo više osvrnuti na taj desni bok, odnosno na kompletnu našu desnu stranu. Mitrović 6,6 kao i Rajković, ok, zaista na sredini. Luka Milivojević i Gudalj su igrali na toj poziciji zadnjih veznih, Milivojević 6,1, više nego jasno da je jedan od igrača koji je možda i najviše podbacio u tom prvom poluvremenu, nije se prenosila lopta, čak sam u par momenata kada sam, ajde, gledao dalje od lopte, kada bi lopta bila na ovoj strani, da bi i on i Gudalj bili bukvalno na 2 metra, jako loša kretnja zaista, i videlo se da u tom prvom poluvremenu ne može lopta da se iznese. Ok, nije ni u prošloj utakmici protiv Norvežana da su Gudalj i Maksimović toliko imali loptu iznosili, međutim ovde to moralo da se radi obzirom da su zaista Mađari pritisli neverovatno visoko. I to je jedino što su Mađari radili dobro, trčali su, napadali su nas, pravili su faulove, bukvalno kad bi dobili naši bekovi, odnosno wing bekovi, loptu negde blizu njihove polovine, momentalno bi napravili faul ili startovali na igrača, ne ni na loptu, i tu smo negde najviše izgubili. Ajmo dalje da pogledamo, Mladenović 7,2, Gaćinović 6,3, ovde se moram
osvrnuti i odmah reći leva i desna strana. Potpuno dve različite strane, recimo leva strana Mladenović i igrao je u početku, samo da ovde su potpuno drugačije pomešali, Adem Ljajić, ta strana je bila užas. Mislim da je Ljajić bio najindisponiraniji igrač na terenu, bukvalno da se možda dva, tri puta vratio po loptu, ništa nije uspeo da uradi, u napadu mu ništa nije polazilo za nogom, naravno i on je zajedno sa Milivojevićem napustio teren već na početku, ali onda kada je dobio drugog partnera Mladenović, ušao je Radonjić, bila je druga priča. Međutim, ako ćemo da gledamo Mladenovića i Gaćinovića, dva potpuno različita igrača, Mladenović koji je odličan u defanzivi, dobar, ajde, danas bio dobar, nećemo da kažem odličan, ali videlo se da kada dobije priliku u napadu, ima je ono jedno istrčavanje, jednostavno ne snalazi se toliko dobro u ofanzivnim akcijama. S druge strane, Gaćinović 6.3, on se dosta trudio u napadu, imao je onako nekoliko agresivnih pasova, pokrivao teren, imao i neke centar šuteve, skroz ok, međutim, njegova uloga u odbrani je dosta slaba. Sada, kada pogledamo taj desni bok gde bi Gaćinović i Lazović trebali da budu igrači koji će da dele minutažu, imamo jednog Lazovića koji je dobar i u oba segmenta, dok recimo Gaćinović napred odličan zaista, međutim u defanzivnim akcijama dosta slab. Kažem, ti neki kiksevi Milenkovića su i uslovljeni što nije imao pomoć Gaćinovića, njih dvojica su neretko bili dosta daleko jedan od drugog, nije se vraćao, kažem, Gaćinović, i tu možda vidim mali problem. Što se tiče napada, ovog puta Dušan Tadić osmica, nema šta da se kaže, zaista posle možda nekih 30 minuta kada je bio nešto slabiji, posle je preuzeo zaista dirigentsku palicu i bio jedan od najboljih igrača na terenu. Tu je još i Luka Jović, Luka Jović 6.6, prvo poluvreme je za Luku dosta, dosta slabo, jako je dobro što je dobio priliku, to je super, zaista nije ova utakmica trebala da bude ovakva, ovo je trebala da bude jedna laganija utakmica za nas i Luka je tu trebao možda da se dokaže i da dođe do tog potrebnog samopouzdanja. Vidi se na terenu da mu fali samopouzdanje, to je jasno, mislim tri ofsajda da je imao u prvom poluvremenu, dva ili tri, ispravite me ako sam pogrešio, dosta tu fali nekog fudbalskog zamaha, kako da kažem, fali te forme, vidi se da nije u punoj formi i vidi se da ovaj momak može do mnogo, mnogo bolje. Treba nam, dobro što je dobio priliku, pošto, ajde, u Realu mu ne ide baš tako sjajno, bar u reprezentaciji da dobije priliku i da tu pokuša malo da dođe do te neke pozicije. Prvi gol smo primili, ja ne znam da li smo gluplji gol primili od kako ja gledam fudbal, znali smo mi dobro da podbacimo, ali prvo Gaćinović, možda mu je ocena 6.3 upravo zbog te zaista loše greške, jer nije pogrešio jednom nego drugi put. Prvi put je pokušao da doda loptu Rajkoviću dosta daleko glavom, pogodio je Milenkovića, onda je opet pokušao da mu doda, napravio je glupost, njihov Norbert, ajde, ime mi je lakše da izgovorim, je došao do lopte, već bio u padu, izgubio loptu, međutim Mitrović mu je jako lepo uštopovao i dao mu priliku da prevari Rajkovića i primili smo neverovatno glup gol. Vidjet ćemo sada statistiku, čak četiri puta su šutnuli, tri puta u okvir gola, s tim što taj jedan šut koji nije išao u okvir gola je bio dosta, dosta opasan i tu je mogla Mađarska dođe do 2-0. Bukvalno taj gol i taj dobar šut smo im poklonili, imali su još jedan šut glavom i jedan van 16. Jednostavno ekipa koja nije ništa posebno, ali kažem su nas natrčali. I tu se javlja osnovni problem. Šta smo radili protiv Norvežana? Išli smo dosta visoko, smo pomerali odbranu. Mi smo bili ti koji smo radili pressing. Ovde smo potpuno podbacili. Naša zadnja linija je išla dosta plitko. Razvukli smo se bukvalno. Mađari su mogli da prodiru kako su hteli. S druge strane, ne mogu to ni nazvati pressing, naši napadači su izlazili na igrače, ali bi stajali negde na metar, pa čak i na 2 metra od njih, gde su Mađari mogli da rade šta god požele. S druge strane, kako bi mi krenuli u napad, momentalno bi nas napali i evo, pogledamo samo i odnos faulova, čak 21 naprema 13 je u prekršajima, što jasno govori da su Mađari bili mnogo agresivniji i mnogo su više želeli pobedu. Evo ovde sam samo da im zapisao, prvi faul na sredini u 25. minutu Gudelj je napravio. Znači, do 25. minuta mi uopšte nismo imali agresivnosti u igri, nismo uopšte pokazali da želimo da ih odbranimo, da želimo nešto više da uradimo. To je, mislim, dosta loše. Jednostavno, evo, kada vidimo da imamo visok pressing, štoperi su morali puno da drže loptu, Milivojevića nije bilo nigde, Gudelj
Okej, okay, tu je nešto pokušavao, ali jasno je da je Luka bio taj koji je trebao da uzme loptu, jer on je taj koji je bolji u napredu u odnosu na Gudelja. Gaćinović i Mladenović nisu uspevali da je prebace, a kažem, Tadić se trudio, Ljajić potpuno indisponiran. Sve je propalo u vodu, jednostavno ne mogu sada da baš budem takav da okrivim sada Milivojević je kriv. Ne, ovde cela ekipa mora da se zaokruži, kažem, zaista to prvo poluvreme kao da se nije ni igralo. To je to što se tiče prvog poluvremena. Evo da, kažem ovde, Tadić imao dve dobre lopte ka Joviću u prvom poluvremenu, međutim, Jović nije uspio da ih prihvati. Tu se tačno videlo da Jović nije onaj, znamo da je on u Frankfurtu bio jako agresivan, nije spavao ni sekunda, uvek je mogao dobiti loptu. Ovde ga je Tadić jednom prilikom iznenadio loptom, bukvalno Jović nije očekivao da će mu Tadić dati loptu, ali kada igraš sa Tadićem, moraš sve živo da očekuješ. Tako da, Luka, 6,6, mislim da mu je to skroz ocena, neću se više njega dotaći. Tako da, drugo poluvreme mnogo bolje, izmjene su sve bile dobre, ajde njih malo da prokomentarišemo. Znači, Lukić i Radonjić su ušli u drugom poluvremenu, odmah je Radonjić po tom levom boku napravio problema Mađarima, jednostavno brz je, dribler je, zaista je sjajan i u odnosu na Ljajića mnogo bolje igrao. Što se tiče Lukića, ajde mi ovde nemamo njegovu ocenu, ali mogu reći da ono što sam imao prilike da ga gledamo u reprezentaciji, ovo je bilo najbolje. Pored tih kretnji, prenošenja lopte, imao jedno dve, ja mislim, jako dobre lopte preko pola terena, kada naši napadači nisu uspevali da to pretvore u gol, tako da Lukić odigrao dobro. Što se tiče Vlahovića, on je dobio svoju priliku, ok, super debi, odigrao je sasvim dobro. Prvo šta je pokazao jeste da ima snagu i on je možda igrač koji će moći da zameni Mitrovića doslovce, jer vidimo da može da se nosi sa igračima, iako je mlad, vidimo da to radi dosta dobro. Znamo da ponekad iskustvo tu može bude problem, ali odličan je, ima tu neku agresivnost i mislim da smo dobili još jednog dobrog napadača, tako da sada Mitrović, Jović, Vlahović, skroz super. Što se tiče još drugog poluvremena, da, eto, u 61. minutu smo zaspali, Mladenović je zaspao, to je taj prolaz po desnom boku njihovom, naš levi bok je popustio i onda onaj jedan šut koji, nažalost, na sreću nije završio u okviru gola. Krenuli smo na 4-4-2 sa ulaskom Vlahovića, nešto što može biti interesantno i nešto što se videlo da je Mladenoviću i Pavloviću pre svega dobro leglo. Mladenović se mnogo bolje snalazi kad igra klasičnog levog beka nego kad igra wing beka, svakako to je nekako više njemu po meri, a i Pavlović kad uđe u centar nekako se osjeća prirodno na toj poziciji. Više nego jasno da je on, ako pogledamo sve naše igrače, naše štopere koji su igrali do sada, da je Pavlović taj koji se najmanje snalazi na poziciji tog levog kada se igra u trojica u liniji. E sada moram malo sebi da demantujem, Pavlović je danas bio odličan, zaista, i nekoliko intervencija, i zaista je dobro pokrivao svoj deo terena. Ako pogledamo Milenković i on imaju istu ocenu, po meni Pavlović je ostavio mnogo bolji utisak od Milenkovića, pogotovo što kada je ušao da igra 4-4-2, kada je bio u centru, jedno, dva, tri iznošenje lopti, to je ono što on zaista jako radi dobro, i zato mislim da se on bolje snalazi. Znači, ne, nije on loš kada igra sa tri igrača u centru, nego jednostavno kada su dva štopera, kada je on jedan od ta dva, tu je zaista briljantan i mislim da tu sad negde morat će Tumba da vaga, ali jasno je da će to možda neki naredni ciklus i neki naredni igrači odrediti, odnosno kad se bude pravio tim posle Eura na kojem ćemo, nadam se, igrati. Možda smo, evo da vidimo, da, 3-4 puta smo opet imali greške u pasu, kako je vreme odmicalo. To je nešto što me stalno nervira u našem fudbalu, i klubovi i reprezentacija to greši. Ne možeš da daš loptu metar iza igrača, ne možeš da imaš nesporazum, to mi je nešto nestvarno. Mogli smo, da smo imali malo ozbiljniju ekipu, recimo da smo to radili protiv Norvežana, oni bi nam se 100% osvetili. Ovako, imali smo sreću što smo igrali protiv Mađarske, koja je realno slabija ekipa od nas. Što se tiče još suđenja, bilo je malo povuci, potegni, ne volim da komentarišem suđenje, ali mi zaista delo je da je u 88. minutu bio penal. Sad, nisam slušao, uglavnom ne slušam ton, da li je možda sudija svirao faul pre igranja ruke, ne znam, ali mislim da je sudija pokazivao da je kao lopta, da je ruka bila u stelu, međutim, na snimku se vidi da je ruka, bar
dalje od tela i delo mi da je tu možda mogao biti penal. Međutim, drago mi je što nije bio penal, drago mi je što smo izgubili, ne zato što ja ne volim Srbiju, nego mislim da ovo je jedna jako lepa opomena, mislim da sada treba da se lepo analizira sve, da lepo i Tumbaković i stručni štab lepo očita bukvicu igračima, što bi se rekli da... Dolazi meč sada, još jedan protiv Turske, ako se ne varam, igramo, mora da se ispravi, mora da se odigra 90 minuta punom parom i onda tek da se razmišlja o Škotskoj. Polako, ima vremena, kažem, jako je dobro što se igra tek 12. sledećeg meseca, pa će biti vremena da se euforija slegne, jer deluje mi zaista da je posle te pobjede sve eksplodiralo i da smo prosto pomislili da će ovo biti lako. Naravno, falili su tu neki igrači, ali... ne trebamo da se vadimo. Za kraj bih samo još želeo da se zahvalim i momcima koji su donirali mom kanalu. Eto ovdje imamo 12 momaka. Mislim da ovo super, upoređivao sam sa nekim drugim kanalima koji imaju mnogo više subscribera, a imaju manje pretplatnika. Eto ja za sada 12, oni od 100, 300 i 500 dinara dodaju, tako da eto, ukoliko i vi imate viška novca, želite da podržite rad kanala, možete se prijaviti, a ja mislim da ćemo već u sljedećem klipu imati jednu prvu investiciju koja je upravo došla od investicije, odnosno od donacije ovih likova. Ljudi, šta da vam kažem, tastaturu, ruke, budite oštri kao i svaki put u komentarima, pišite sve i svašta, nažalost više ne mogu svakom da odgovorim jer je komentara zaista puno i puno bi mi vremena trebalo da sve iščitam. S vremena na vreme odgovorim, tako da eto, pišite i to bi bilo to. Ništa, čekamo sljedeći meč, čekamo ispravku, ovo je loše, mora bolje, to bi bilo to. Ljudi, vidimo se i pozdrav!